ste škrti na aplauzu, nismo još ni počeli. Jevate, kakvi ste ljudi. Da iskukamo, moj, i to se računa, šta nije ni to loše. Dobro večer, dobrodošli, moje ime je Nebojša Potkrad Čupa, ja sam tu malo čisto da se opustimo, da se malo uputimo, šta će se dešavati, to čisto da vas sviđa posle kad vas napadne, da već budete onako, da kažem, razmagljeni, što se kaže narodski. Jeste dobro? Nije loše, to mi je drago, ovo je jako bitno. Da li ima neko ko je prvi put u životu na stand-upu, to mi je jako bitno za početak, računaj, dajte aplauz. Ko je prvi put u životu došao na stand-up komediju? Čovječe, vas je ono 60% prvi put, kao snima se, idemo. Da, znate snima večera, znači sveđa večera snima specijal, tako da molim vas, prvo pravilo stand-upa, ispoštujte maksimalno. Kad vam se nešto dopada, kada ovo što radimo ovdje ima nekog smisla, aplaudirajte, smejte se, bitno je da dobijemo tu povratnu reakciju i naravno bitno je da se čuje na snimku da smo smešni, to isto dosta zavisi, tako da vi ćete biti veliki deo ovaj, isto ovog celog snimanja, jer ste tu, što bi se reklo. Tako da, ovaj, to su pravila, znači slobodno se opustite, smejte se, aplaudirajte da to da dobijemo tu neku reakciju zvučnu, što se kaže, koja nam treba. Jesmo se razumeli? Bravo! Odlično, dajte aplauz za ono čovjeka, što ste položene. Odlično, odlično, bravo. Bravo, bravo, bravo. Sad ću nešto vam pokažem, ovaj, dajte aplauz vi koji živite sa vašim partnerima, da čujem to. Jel čujete bedu u tom aplauzu? Jel čujete kud me i pitaš, tek smo, znaš, sedi pored mene, ne mogu da ne aplaudiram, jevo me, pas, ono, tuga. Sad ću vam pokažem šta je tuga, dajte ko ima decu da čujem taj aplauz. To je beda, to je... Ovo, vidio sam vas, aplaudirate ovako, ovo je, znači kod kuće je dete, niste s njim, znači to je kao, imam i nije sa mnom, jebote, nije, ne moram da ga čuvam. Ne vero, ja imam čerku, sad će 4 godine. Za vas koji nemate klince, da vam objasnim šta je aplike roditeljstvo, šta vas čeka ono kad dobijete dete. Moja čera ovako uzme metalnu viljušku, gleda me direktno u oči, i metalnom viljuškom se polako približava utičnici za struju. Jedan mali deo mene, gotovo zanemariv, ali postoji. I u fazonu gurni. Gurni, mamu, tijem da završimo s ovim sranjem, dosta mi. Oženi se, vi će do jaja dobi decu. Ne, ceo koncept je totalno pogrešno. Znaš, prirodno je sve pogrešno. Gledajte ovako, ima jedan razlog zbog kog smatram da ste vi žene apsolutni monstrumi, ali apsolutni. Dajte aplauz sve žene koje se tuširaju vrelom vodom, da vas čujem. Dajte aplauz svi muškarci koji trpe vrelu vodu da bi jebali po tušem. A što nam to radite? Znači, dođi ljubavi, ono, 9. dan te u krug, razumeš? Pod tuša, jebem ti. Ja i žena se više ne kupamo zajedno, znaš, kao vidi, ne, znaš, kao, želim da sačuvam svoju kožu, ono, jesi normalna. I onda nastaje problem kad je počela kupa naše dete. Znaš, kao, dođi ljubavi, mala neće da se kupa. Ja ulazim u kupatilo, reko, ženo, slušaj, ako ćemo da je brijemo, daj da šurnemo kako treba, nemoj da mučiš dete, razumeš? Daj na zvono, jebote, da završimo s tim, jesi normalna. Ne, ali ima, sad ću nešto spodsjetim, znate kada dete padne da 2 puta plače, znate to? Prvi put kada padne, a drugi put kad baba poliva rakijom. Dolaziš kući, iz oka ti kapije krv, baba ovako, dođi. Znaš, držite tetka iz doboja, baba umače u komovu. Ide rečenica, svi znate rečenicu, to malo peče pa prođe. A ne peče malo i ne prolazi. Onda te potapaju tonu rakiju, jebuti, onda porasteš, onda čuješ od lekara savjet, nikad, ali nikad se ne sme stavljati alkohol na otvorenu ranu, nikad. Ali baba zna. Onda dobiješ svoje dete, onda tvoje dete
uzme i recimo počupati kablove za internet u sve sastanka ono, na Zoomu, uzme prospeti po glavi pola litre vode dok spavaš, uzme onu govnjivu četku iz WC-a i reši da oslika na muralčić u dnevnom boravku i onda padne i oguli kolena. De rakija. Imamo ovde neka posla nezavršena. Jel ima ko pije? Dajte aplauz Holida Cirka da čujem kad smo kod rakije. Pa normalno, jel? E, vidite šta nije bedan aplauz? Holida Cirka, ko ima decu? Da, pijemo. Znate zašto pijemo? Pijemo da bi nam bili zanimljiviji ljudi s kojim provodimo vreme. Znači, braća, kumovi, žena, porodica, to, može to sve. Najbolji prijatelj je to. Mi pijemo da bi mogli da podnesemo najbliže naše ljude s kojima se družimo. Zato. Ako ne pijete, vi ste osoba zbog koje pijemo. Ko ne pije? Aj, sad se javi. Hoćeš, ja, lodilo. Kad sam počeo da gođu živim sa svojom ženom, jedna posebna stvar se desila u kući. Odjednom se pojavile bočice u kupatilu. Kupkice, mazalice, kremice, tubice. Znaš, muška sredstva za higijenu su brijač, četkice za zube i nešto vaše što pravi penu, šta god to bilo. Koliko muškaraca se okupalo regenerinatorom za kosu, dajte aplauz. Tu nestaju preparati, znači, znaš, natrljaš se ono govno, jebote, rekao jeste, normalno. I onda smo, kad sam se uženio, spoženio svojom ženom, onda smo počeli da jedemo neku novu hranu. Bobice, kuglice, semenke. Ja kažem, ženo, šta je ovo? Šta ja ovo jedem? Kaže ona, kinoa, rekao, na zdravlje. Na zdravlje, jesi normalno. Inače, savjet svim muškarcima, ja znam da te to, kad vas vaša supruga, lepša, bolja polovina, nešto pita, poenta je da odgovorite iste sekunde. Znate to, muškarci? Jer svaki sekund vašeg ćutanja pre odgovora, ženski mozak ovako, šta si zasro, šta si zasro, šta si zasro, šta si zasro. Samo odgovori tome. Daću vam primjer. Mene moja supruga budi ujutro nešto 7 sati, pola 7, budi me sledećim mačanicom. Kaže, Nebojša, da li je ono tvoja trava tamo na kompjuteru? Ja kažem, ali to znači da u ovoj kući negde postoji i tvoja trava. Aplauz, bedan, jedan ali bedan. Hvala. Hvala. Samo instant odgovor. Nisam se potpunosti predstavio, ja sam neko ne biše potkrava čupa, sam već došao iz Hrvatske ovde, nekaj divni godin. Ima neko da je iz Hrvatske, dajte aplauz. Da, to je beda, aplauz. Vukovar, jebote, ono, ne. Jebena katastrofa. Božan se zjebao na račun bivših republike, celog sranja koje se desilo. Ima jedna stvar koja mi je fascinantna. Znači, prvo, ne znam što se mi Hrvati toliko mrzimo, to mi nije jasno. Znači, meni je jasno zašto Amerikanci mrze crnce. To je lagano, čoveka s većim kurcem ovako mrziš, nije problema. Ali što mi Hrvati, znači, nema nešto mnogo, i sad bilo mi zabavno što je, kao nešto smo se bunili što će Hrvati da stave Teslinu glavu na evro, čuli ste to? I stavili su kao, znaš, kao zašto, otku Teslina glava, ja sam znam što? Hrvati vole srpske glave, to nije prvi put da se desi. Malo da zakuvam. Da, ali jedna od najboljih scena koja mi se ikad desila vezana za to komšije, ja prolazimo pored američke ambasade, kaže meni, znaš li ti, Nebojša, da su Amerikanci bogatstvo napravili tako što su Indijancima prodavali alkohol? Ja rekao, nemam pojma. Kako bre ne znaš bre da su Amerikanci prvo veliko bogatstvo napravili tako što su mučene Indijance namukli na alkohol? Ja kažem, ne znam, kako bre ne znaš bre da su Amerikanci tovare zlata navukli tako što su mučene crvenokošce navukli na vatrenu vodu? Majku im jebem, ustašku. Znam kako smo došli do ovde, jebote. Znaš, ta se jebeno desilo, ali znači vam jedan savjet, ovo primenjujte često. Znači, kada gledate porniće, u pauzama između 2-3 drkice, pročitajte komentare ispod videa. Ima suvog zlata.
Gore Pornić, lik, piše ispod komentar, ova riba je Srpkinja, Srpkinje su najljepše ribe na svetu. Odgovara ispod lik. Ne seri glupi četnik. Ova riba je Hrvatica, Hrvatice su najljepše ribe na svijetu. Odgovar ovaj naš. Jebem ti majku po katoličanu. Meni se... Odgovar ovaj, vi ste Srbi, jeste servilni. I sad, ispod Pornića. 30 komentara. Gde dva lika jebu uzduži popreko majku, ustašku i četničku jedan drugom. Ti si car. O, ti nisi treba platiš kartu, vidi, ne znam gde si, odlično se smeš. 30 komentara jebu majku jedan drugom, do 31. komentara, izvesnog Boki 23 cm real. Koji je napisao sledeću stvar. Majku vam jebem. Zar ste i ovde došli? Zar vam ništa nije sveto? Ja želim da Boki stvarno ima 23 crma zbog ovog komentara. Ne. Ko gleda Porniće, dajte aplauz, da se čujemo, ajde. A naravno, da. Ajde. Ja da mi žena tu ne bi smela, majić mi da aplaudira. Ne, katastrofa. Ima najbolji kanal na Pornhubu koji postoji, neverovatan koncept imaju tipi riba. Uglavnom vide i traju po pola sata, ali je prvih 15 minuta njen travel blog. Gde ona objašnjava, divne su plaže, hotel je Strava, usluga je odlična, ono, naš suncobran 10 evra i celu priču ispriča, 15. minut like dere u dupe. Mene zamišlja prvo kako su se njih dvoje dogovorili, znaš, kako je teko taj razgovor, jebote, znaš, ja bi snimala travel blog, ja bi snimao ko dere u dupe, znaš. Ali ono što je poenta, ja bih zaista iskreno želeo da se svaka emisija tako završi. Na to bude, zamislite slagalicu. Pobednik je crveni takmičar, a sada... Karo, karo, skočko, skočko, znaš. Jebote, neverovatno. Hvala. Ljudi, to je bilo sve od mene, hvala, bili ste divni, zaista. A sada ćete morati da budete plaćena publika na 20 sekundi, ovako. Pošto ja treba da izađem sa bine i Srđan treba da uđe, nama za snimak treba dug aplauz dok ja izlazim i dok Srđan ulazi, da bi na početku snimka dok Srđan ulazi se čuo aplauz. Jel me razumete? Nije baš prevelik zahtev. Tako da, sad ja kad krenem, vi krenete iz sve snage da aplaudirate, i onda kad Srđan dođe, tad radite što ćete, to ne može biti. Hvala vam puno, bili ste divni, uživajte.